I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Buster Gamer. Danas ću da vam pokažem kako napraviti kompjuter u Minecraftu. Sve što vam treba je ovaj kamen, onda će vam trebati dugme, samo malo da smanjim to, ništa. Treba će vam ovaj kamen, dugme, onda će vam trebati slika, treba će vam ovo i treba će vam ovo kao stepenice, onda će vam trebati ovo Jackbox ovako. Prvo stavite ovo ovdje i ovdje stavite dugme. Valjda vam liči na nešto, ali sad ćete vidjeti kad budem napravio, ličit će vam na nešto, ličit će vam na nešto i onda samo da ovako, da, tako, možda možemo i ovako, aj može, ovako, ovo stavite ovako, da vam ide ovako, dobro, i onda uzmete sliku, postavite tu, da, zaboravio sam nešto, uzmete ovu pritisnu ploču i stavite ovdje. I vidite, a ovo će da nam bude kao, ovo će nam biti kao neki zvučnici. I ovo ne mora da bude ovako, ljudi, ovo će trebati da bude ovako. To ovako može, ljudi moji, da izgleda kao što sam pravio prvi klip, mislim tutorial kako napraviti fotelju i vidite taj kompjuter kakav je, ali ovo je kao neki starinski kompjuter, ali ja mogu da napravim i još neki kompjuter. Sad ću vam pokažem. Ovo nam uopšte ne treba, treba će nam samo ovo i ovako. Sad pravimo. Ovo ćemo da stavimo ovako, ovdje dugme i ovako. I onda stavimo dve pritisne ploče, ne, ovdje ćemo ovo i ovo ovako. I ovdje samo, vidite ovo malo, ovako, malkice, tu samo udarite i ispašće vam kao onaj pravi kompjuter. Može da vam bude kao i laptop, znači kao kompjuter može da ima i ovako zvučnike, dobro će izgledati i onda će ovako da stavimo stolicu. Da stavimo stolicu i evo ga. Opa, malo sam se zeznuo. I to je to. Znači što se tiče ovog tutoriala kako napraviti kompjuter u Minecraftu, znači na primjer ja sad sednem ovako, sednem i samo igram kompjuter. Zvuči baš dobro, to možete napraviti u svojoj kući kao dekoraciju, da vam izgleda lepo kuća. I vidite, tu su ti kompjuteri, ja ću tako ostaviti. I ljudi, like, sub, share, komentarima pišite za još tutoriala, znam dobre tutoriale, mogu da vam pokažem šta god poželite, znači mogu nešto i sa redstoneom da napravim i tako to. I to je bilo to za ovaj tutorial, vidjet ćemo se u sljedećem tutorialu, doviđenja.